Pa dobro jutro, evo me ispred Agricultural Bank of Egypt. Došli smo da promenimo pare. Jutro smo ustali jako rano kako bismo dobili dobar neki broj tamo na ulazu, pošto dobijete broj, i produžili moju vizu. Ovog puta mi dozvoljavaju samo 6 meseci i posle toga ću moći još 6 meseci, onda ponovo moram da izađem na minimum 24 sata iz Egipta. Ono što vam je potrebno, sad ću vam reći. Dakle, ono što je potrebno jeste vaš pasoš, onda fotokopija prve strane pasoša, kao i fotokopija dela gde je vaša viza, ona koju ste dobili na ulazu. Nakon toga potrebno vam je fotokopija ugovora za stan koji iznajmljujete, jedna mala vaša sličica. Sve to možete fotokopirati i uraditi sličicu možete tu u samom Visa ofisu, odnosno ispred postoje dva neka štanda kao gde radi sve to, tako da nemate problema sa tim. I meni su sada za ovu vizu od 6 meseci tražili da promenim 40 evra. Ja mogu da dobijem sada 6 meseci, vidim Ljubaj, 6 meseci, posle toga moram ponovo da dođem, da dobijem na još 6 meseci i nakon toga moram da izađem i na minimum 24 sata i onda ponovo da se vratim i cijela procedura iz početka. Ono što je moj savjet jeste da budete pametni kao mi i da ustanete jako rano. Mi smo ustali 6 i nešto, bili smo ovde već oko 7 i nešto, čini mi se da su oni otvorili tek u 8 sati. Do tog momenta već je bilo brdo ljudi ispred, ali mi smo, pošto sam ja sa malim detetom, nekako i mislim rano smo došli, pa sam se progurala, pošto su neki gurali koji su poslednji došli takođe. Ja sam dobila broj 3, što je bilo super. I evo nas ponovo, upravo smo promenili pare. Inače, samo da znate, eure ili dolare ne možete menjati u egipatske funte bez vašeg pasoša, znači obavezno pasoš kad idete da menjate pare.